Kao što vidite, kafana od jutra do sutra na Pinku se polako otvara. Pripremaju se karirani stolnjaci su tu. Ja ću danas biti vaš domaćin. Zajedno se družimo sve do 15 časova. Ja sam neko ko je odrastao u kafani. Ako ko poznaje tu kafansku atmosferu i ume dobru kafansku atmosferu da napravi, to je svakako neko ko je i svoje prve korake napravio u istoj. Tako da polako sve pripremamo. Moji prvi gosti su stigli.